Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas snimam Q&A posle dugo vremena, mislim da sam zadnji put snimala... Evo ga Oli. Htela sam da kažem, mislim da sam zadnji put snimala Q&A, ne znam, još na proleće prošle godine. Ne, ali on će sad više se čuje nego ja. Ajde, idi dole. Uglavnom, ovaj chaotic početak ovog videa. Rešila sam da konačno snimim Q&A posle više meseci, sigurno godinu dana. Poslala sam vam na Instagramu, sam postavila da mi postavljate pitanja. Tako da ćemo sada da čitamo neka... Uglavnom ima dosta pitanja koje se ponavljaju i na početku bih htjela nešto kažem što sam također dobijala pitanje da li će se nešto menjati na ovom kanalu, kakvi su mi planovi za budućnost. Za neku kao bližu budućnost, to je za narednih sigurno 2 mjeseca do ono, početka jula. Moj raspored videa, to jest raspored neće da se menja, ali kao tematika će malo da se promeni s obzirom da ću biti jako zauzeta, neću imati dovoljno vremena da onako snimam jako dobre videe kakve bi ja željela da vama snimam, prosto meni je kvalitet mnogo bitniji od toga da izbacujem 16.000 videa mesečno, ali rešila sam da ostavim, mislim, ta 3 videa nedeljno, s tim da će jedan video biti neki kao lifestyle video, da li će to biti neki vlog ili šta jedem u toku dana, uglavnom ti neki videi koje mi također tražite, prosto ti videi su meni lično mnogo lakši za snimanje i editovanje nego videi koje ovako snimam. Znači, bit će jedan video koji će vjerojatno biti neki serijski ubica, neko ubistvo, nešto tako, kao neki moj klasičan video koji će biti malo duži, zatim će drugi video biti top 5 video, paranormalne ispovesti, mystery breakdown ili još neki slučaj, i treći video će biti vlog, šta idemo u toku dana, Q&A, neki video u kome ćete malo više mene da upoznate i da neko malo više komuniciramo, tako da je to plan za narednih 2 mjeseca sigurno, a nadalje iskreno nemam pojma, vidit ćemo, sad ćemo malo da pričamo o nekim mojim planima za budućnost i tako te stvari, da neko pričamo o tome. Dobila sam pitanja kako mi je na fakultetu, koje sam godina, koji fakultet sam upisala, s obzirom da možda neki od vas ne znaju. Ja sam upisala dizajn interijera na Fakultetu savremenih umetnosti 2019. godine i s obzirom da na mom fakultetu, ne znam da li je tako na primjenjenima, ali znam da je na mom fakultetu kao dizajn interijera i mislim svi dizajni su, mislim kao grafički dizajn, modni dizajn i tako to, traju 3 godine, mislim valjda svi traju. Ne znam šta pričam, znam za moj smer za dizajn interijera da osnovne studije traju 3 godine i plus 2 godine master. Znači na kraju imate isto kao 5 godina, ali je po modelu fakulteta na zapadu, zato što su svuda ta, mislim svuda taj neki kao model studiranja da imate 3 godine osnovne studije su svuda u nekim ono, državama Evropske unije ili tako to. Ne znam, baš u Americi, mislim da i u Americi isto tako. Znači, generalno, sve zemlje na zapadu imaju takav kao oblik studiranja. Tako da ja ove godine završavam fakultet, ja sam sada na posljednjem semestru i verovatno ću krajem juna, početkom jula diplomirati, tako da... Da, završavam faks i iskreno ne znam kako se osjeća povodom toga, baš zato želim nekoj da snimam cijel taj proces i posljednjih ono kao 2 mjeseca mog studiranja, da neko imam to i ja sama kao uspomene, šta sam sve radila, šta se dešavalo, i s obzirom da ne znam iskreno ni gdje ću živjeti i da li ću se vraćati u Beograd, s obzirom da sam ja inače iz Sokobanje gdje se trenutno nalazim i preselila sam se u Beograd zbog fakulteta, tako da nisam sigurna gdje ću biti. Master planiram da upišem sljedeće godine, s obzirom da želim da ga upišem u inostranstvu. To je neko bilo moj neki plan i moja ideja od samog početka studiranja, sad bilo da upišem master negdje van, najvjerojatno Italija, i onda ovo, mi je potrebno malo vremena da to sve spremim, s obzirom da su prijave na te kao strane fakultete za master i sve ostalo, uglavnom nešto baš rano, tipa februar, početak marta, što je stvarno rano i ja mislim da mi je potrebno više vremena da spremim portfolio, da završim sve projekte i da diplomiram na fakultetu, tako da mislim da je to najbolja opcija i
Neko sam žela sebi da dam malo vremena, da mogu da radim neke druge stvari, kao što i ovo što sada radim, YouTube. Tako da imam neke jako velike planove i ideje za narednih godinu dana. To jest, nemam neke velike planove i ideje kao sada da ću ne znam nešta da radim, ali želela bih da se više fokusiram na YouTube, jer će ovo biti prvi put u životu da ja radim samo YouTube. Jer ja sam započela YouTube kada sam bila u srednjoj školi, znači išla sam u školu i radila isto vreme YouTube. Onda sam krenula na fakultet, radila fakultet YouTube, tako da će ovo biti prvi put u mom životu da ja radim samo YouTube, tako da ćemo vidjeti gdje će to da ode i kako će to da izgleda, zato što nemam pojma. I dajem sebi potpunu slobodu da odlučim u trenutku šta želim da radim, zato kažem da ne znam ni gdje ću da živim, gdje ću da budem, nemam pojma iskreno kako se budem osjećala u tom trenutku, tako će i biti. Tako da sam sada na ovo pitanje kako je na fakultetu ispričala onako ukratko nešto što se mota po mojoj glavi, nešto što mi je trenutna okupacija, znači sada trenutno radim na nekim važnim završnim radovima i projektima na fakultetu kako bi to uspešno sve završila i završila fakultet, zato neću imati puno vremena za YouTube koliko bih želela da mu se zapravo posvetim. Kada smo već kod to kao života, dobro nas jedno pitanje koje mi je bilo jako interesantno, koje je bilo koliko ti se život u Beogradu razlikuje od života u rodnom gradu i kako ti se dopada BG. S obzirom da možda nekad vas to interesuje, možda trebate da idete tamo na fakultet, možete se seliti. Iskreno, ja sam od... dok sam bila onako u srednjoj školi, znala šta želim da upišem i znala sam da ću to upisati u Beogradu, mislim, ja sam iz Sokobanje, tako da većina mojih, neki da kažem, kao vršnjaka i generalno dece iz Sokobanje upisuje fakultete u Nišu, s obzirom da je Niš jako blizu, Beograd je malo dalje, potrebno 3 sata do Beograda, mislim, nije to nešto pretjerano daleko, ali jeste dalje od kuće, tako da je neka lakša opcija da ako ima fakultet u Nišu, upišete u Nišu i budete bliže kući. Međutim, dizajn interijera, nemam pojma sada, ali ja kada sam upisivala nije bio u Nišu, tako da sam znala da ću biti u Beogradu i ja sam željela da budem u Beogradu zato što je neko bio meni primamljivi grad, jer ništa već znala, bila sam ono 100 puta i nije mi bilo ništa što novo interesantno i meni, mislim, ja sam neko zaljubila u Beograd koliko sam bila tu i koliko sam tamo i Beograd je stvarno, mislim, lep grad, ima toliko puno stvari koje može da se radi, što je bila meni velike promjena kada dođete iz nekog manjeg mesta, odete u veliki grad i vidite da bukvalno imate stalno nešto da radite, stalno se nešto dešava i prosto uvijek imate negde da idete nešto da radite i definitivno je na moje kao iskustvo Beograda uticala cela pandemija i to što je većinu vremena da sam ja bila tamo sve bilo zatvoreno i nije baš funkcionisalo kao i u normalno vrijeme, tako da to definitivno uticalo na moje iskustvo, ali bez obzira na to, mislim da toliko koliko sam iskusila Beograda mi se jako dopao i razlikuje se nenormalno život u odnosu na život u manjem mjestu, pogotovo kada se odvojite od svojih roditelja. Ja sam ono prvi put živjela sama, starala se o sebi, morala da plaćam račune, da pripremam sama sebi hranu i to meni nije predstavljalo iskreno toliko veliki problem zato što sam od uvijek bila dosta samostalna, ali definitivno predstavlja jedan veliki izlazak iz vaše kao komfort zone i mislim da je jako dobro za decu kada odu tim nekim godinama kada završe srednju školu, da se odsele zapravo od kuće. Mislim da je to jako dobro za odrastanje i mislim da sam nekako ja savladala sada to i činjenica da razmišljam o tome da se to sljedeće godine preselim u neku drugu državu, u drugu zemlju, je dosta zastrašujuća pomisao, s obzirom da drugo je kada se vi preselite u drugi grad koji je udaljen malo par sati od vaše kuće i govori se vaš jezik i kada se preselite negde gde se ne govori vaš materni jezik, gde morate sami da se snađite, gde je sve potpuno drugačije nego mjesto dakle vi dolazite. Mada mislim da je svako lakše onima koji su i na fakultet otišli u drugi grad. Uglavnom, ako se pitate da li je kao Beograd strašno mjesto da se preselite tu, da li ćete da se brzo snađete, verujte mi da ćete se jako brzo snaći, da ćete ga bukvalno naučiti toliko brzo. Moja drugarica Ana koja se ove godine preselila u Beograd, sada ono, mislim da je naučila apsolutno sve, da se navikla potpuno na život tamo, tako da nemojte da se plašite toga ako trebate da se selite tamo. Također sam dobijala pitanja kako je moguće da nisam upisala nešto drugo, s obzirom na tematiku videa koju snimam, kao zašto nisam upisala prava ili kriminalistiku. Mislim, mene ove teme interesuju u tom formatu da ja njih istražujem online i da onda ih prepričam ovdje na YouTube-u, ali mislim da ne bi mogla zapravo time da se bavim. Prvo što me ne privlači, da kažemo, ta kao
prava pogotovo me ne privlače, a ni kriminalistika. Moje neko mišljenje s kojim apsolutno ne morate da se složite jeste da su sve te neko, da kažemo, državne ustanove, vladine organizacije, u 90% slučaja, mislim pogotovo sada trenutno u našoj zemlji, ali i u celom svijetu, dosta korumpirane i ne znam da li bi ja mogla da radim u takvom okruženju i prosto to je jedan od velikih razloga, pored toga da me to apsolutno ne interesuje i da ne bih žela da se bavim time. Ja sam upisala dizajn interijera, mislim da se iz toga vidi neko koja sfera poslova mene više interesuje. Ja sam neko od uvek žela da upišem nešto vezano za dizajn, nešto kada sam bila u osnovnoj školi, to mi je bilo ono nešto sam žela da upišem. Iako su mi išle dosta i prirodne nauke, tako da verujem da nisam upisala to, da bi upisala možda nešto sa strane kao prirodnih nauka ili tako nešto slično. Dobila sam pitanje isto koliko imam godina, šta sam u horoskopu. Ja imam 21 godinu, devica sam u horoskopu, podznaku Vaga, jako interesantan horoskop. Dobila sam pitanje u kojoj državi bi želela da živim, pa želela sam baš o tome da pričam, zato što sam neko, mislim, u posljednjih i par meseci i u posljednjih, naravno, par godina dosta sazrela i odrasla i naučila puno stvari i neko sam uvek bila jako za tu ideju da se odselim iz Srbije čim budem mogla da neko kao pobegnem, da tako kažem. Međutim, neko kada malo više odrastete, shvatite da te stvari nisu toliko bitne i mislim, moj neki cilj i nešto što bi, ne kažemo kao cilj, ali nešto kako život svoj zamišljam u svojim 20. godinama jeste da živim na različitim mestima i da upoznam različitu kulturu i da vidim zapravo malo više sveta i da onda dođem do tog zaključka gde želim da živim kada budem videla malo više nego što sam to do sada videla. Da neko želim da zapravo iskusim tuđu kulturu i da vidim da li mi se to dopada. Moja neko zemlja i snova jeste Italija, tako da ću, nadam se, kada budem bila sada na masteru, malo više da spoznam njih i da vidim da li je to mesto u kome bi ja mogla da živim. Svakako, Srbija nije definitivno moj prvi izbor, ali nije nešto što bi bilo najgore da se desi da ostanem ovde. Sve zavisi od toga kako Srbija bude napredovala u budućnosti, zato što sada trenutno nije baš u najboljoj situaciji što se tiče mnogo stvari, tako da vidjet ćemo gde budem završila, ali ne pravim neke onako dugoročne planove za budućnost, zato što sam to ranije stalno radila i sam shvatila da treba prepustiti stvarima da se dese tako kako treba i ne treba previše planirati, zato što to može da vas dovede, ne kao da kažemo sada do razočarenja, ali može da vas dovede do toga da ne donosite baš prave odluke zato što imate zacrtan taj neki cilj u glavi koji želite da ostvarite, iako to možda nije pravi put za vas, zato što bi trebalo se desiti nešto drugo. Ja sam jako trenutno u tom trenutku gde verujem u to da se sve stvari dešavaju sa razlogom i koliko god možda nekom to bilo glupo ili ne verovao u to, meni to neko pomaže da bude manje pod stresom kada se dešavaju neke stvari na koje ja nemam uticaj, ali me nerviraju i onda krenem da razmišljam o tome da se to desilo s nekim razlogom, da bi se kasnije desilo nešto drugo i da ću tek u nekom trenutku da shvatim, aha, to se desilo loše da bi sada moglo nešto dobro da se desi. Što meni jako pomaže da se neko borim sa nepotrebnim stresom i mislim da me taj način razmišljanja dosta doveo do nekog mira koji osjećam, koji do tada nikada nisam osjećala. Tako da sam nekako u posljednje vrijeme počela više da razmišljam o tom pravcu, da prepuštam sudbini, da ide svojim tokom i da ne pravim neke planove za svoju daleku budućnost koju nemam pojma gdje će završiti. Dobila sam također pitanje za moju tetovažu i da li planiram da radim još tetovažu. Imam ovdje tetovažu koja kaže believe. Pa believe je jedna reč koju onako svako može na neki svoj način da shvati i potpuno je meni jedna jako lepa reč koju sam želela neko da istetoviram, kada sam razmišljala o tome kao šta bih htjela da istetoviram. Ta reč believe je bilo nešto što sam želela da istetoviram, zašto mislim da je to jako bitno da uvijek verujete u sebe i verujete u proces i verujete u sve. Zato što je vera jako, jako jedna jaka stvar i da je treba imati. I mislim da kao reč believe, veruju može svako da na svoj način shvati. A želim da radim još tetovaža, zapravo bih htjela da pre leta uradim još tetovaža.
imam u glavi tatuaža, ali neću ništa da odajem, vidjet ćete ono na Instagramu, snimit ću neki vlog ili nešto pa ćete vidjeti koje su to moje sledeće tatuaže. Da li to što si youtuber ima uticaj na tvoj privatni život? Pa iskreno, ne bih rekla da ima neki preveliki uticaj, mislim definitivno jeste kao moj posao, tako da utiče na moj život uopšte, zato što koji god posao radite utiče na vaš život. YouTube je dosta drugačiji od, da kažemo, nekog klasičnog posla, zato što YouTube nije posao koji, ej, sada radim 3 sata i onda se moj posao ne završava, zato što YouTube svuda, na svim vašim društvenim mrežama, na, bukvalno svuda, i neko ste opterećeni da stalno proveravate šta se dešava na YouTube-u, šta se dešava sa novim videom koji se izbacio, šta se dešava sa novim TikTokom. Mislim, inače sam otvorila TikTok kako bi izbacivala neke videe, to sam bila primorana od nekih ljudi iz moje okoline da je to zvanično što treba da uradim, jer ako znate, pričala sam više puta da ne podržavam baš TikTok aplikaciju, ali sam rešila da ipak krenem tu da izbacujem kako bi možda doprla do više ljudi sa svojim videima. Stalno ste neko onako naterani da proveravate društvene mreže, da proveravate šta se dešava, jer mislim neko posao se širi i na YouTube, na TikTok, na Instagram, i u tom smislu utiče, ali ja ne delim, ja delim jedan jako sitan deo svog života online, tako da u tom smislu ne utiče sada nešto preterano da sada to zalazi u moje neke odnose sa ljudima ili bilo šta slično, zato što znam da ima ljudi koji imaju tih problema gde dele puno informacija na internetu i onda ljudi imaju tu moć da utiču na njihov život. Ja nemam tih problema zato što ne snimam svoj život zapravo na YouTube-u, tako da mogu da kažem da sam u tom smislu dobro. Mislim, nešto najlepše što može da se desi, mislim, svakom YouTuberu jeste da sretne nekoga koga prepozna sa YouTube-a, ko želi da se upozna, da se slika, mislim da je to nešto najlepše i onako neko nešto vam popravi raspoloženje, tako da ako me vidite negde, slobodno se javite zato što želite da vas upoznam. Dobijala sam takođe pitanja koliko vremena mi je potrebno za istraživanje jednog videa, odakle mi je ideja da snimam ovakve videe, koji mi je omiljeni video. Što se tiče istraživanja za videe, to sve zavisi od teme do teme. Ja neko više volim da gledam neke dokumentarce ili slušam više različitih podcasta u nekom slučaju, nego da samo onako obavim neko sumrno čitanje člankova, zato što mi je neko lakše da ja to čujem. I mislim da mi manje vremena oduzimam baš zbog toga što imam puno obaveza, da odem u šetnju, oslušam jedan podcast i onda prikupljam tako sa različitih izbora informacija, odgledam neki YouTube video. Volim da i kada snimam neki slučaj odgledam i neki YouTube video na tu temu, zato što neko dobijem ideju odakle su drugi YouTuberi dobili svoje informacije i onda tako prikupim sve potrebne informacije i naravno sa različitih izvora na internetu. Ima puno različitih sajtova koji obrađuju puno slučajeva, samim tim ima dosta informacije. Što se tiče mog omiljenog videa, nemam omiljeni video, nemam omiljeni slučaj. Mislim da je svaki za sebe jako zanimljiv i da su mi svi oni bili, ostavili neki trag na meni, neki utisak kada sam ih istraživala, tako da volim svaki moj video. A što se tiče odakle mi je kao došla ideja da to snimam, pa kada sam ja krenula da snimam, prvo sam snimala neki više kao lifestyle videe, s obzirom da je to tada bilo popularno na YouTube-u, neki, ne znam, 2017-18 kada sam ja kao krenula da snimam na YouTube-u. I onda, mislim, takođe su onako postajali dosta popularni videi true crime, znači bile Kendall Ray i Bella Fiori, mislim da su njih dve bile ono moje omiljene u tom trenutku i ja sam njih stvarno pratila i to gledala i bilo u fazonu, ok, možda bi bilo zanimljivo da ja probam ovako nešto. I ja sam snimila svoj, ja mislim da je bio kao za Bermuda trougao video i on je prošao najbolje do svih mojih dotaz videa koje sam snimala i onda sam počela jednom nedeljom da izbacujem kao te creepy vide, teorije zavere i one su jako, jako dobro prolazile i onda sam počela da snimam nerešeno ubistvo, ali uglavnom su to bile teorije zavere, a nerešeno ubistvo je bilo nešto što kao sekundarno i onda je to neko preuzeo cijel moj kanal i počela da obrađujem te stvari i videla da mi je to jako interesantno za istraživanje i da je to ono što ljudi zapravo žele da vide i ono što gledaju, što je na kraju dana bilo najbitnije. Koje je najzanimljivije mesto na koje si otputovala? Pa nisam nešto ja sada preterano putovala, s obzirom da
su mnogo moje putovanja propala zbog, jel te, pandemije koja se desila, pre toga sam ono bila u srednjoj školi, tako da nisam nešto pretarano putovala. Najzanimljivije moje putovanje koje onako na mene osoba najveći utisak jeste moj odlazak u Milano, zato što je Milano ono bio moj grad i snova celog mog života i uvek sam žela da odem u Milano, tako da kada sam konačno otišla, to je zapravo bio poklon za moj 18. rođendan moje tetke. Me odvojilo u Milano, što mi je bio jedan najlepše putovanje i tu sam obišla i dosta nekih manjih mesta u Italiji, u Švajcarskoj, što mi je bilo izuzetno zanimljivo. Ne znam, putovala sam ono, tipa ekskurzije, u inostranstvu smo išli kao Beč, Prag, Budimpešta, Bratislava, mi je stvarno bilo isto prelepo. I bila sam i u Veneciji, to je bilo još odavno, davno, davno. To je isto bilo jedno jako lepo putovanje. Iskreno, moj cilj je neko da u budućnosti što više putujem, zato što su me neko uvijek sputavala škola, jer i na mom fakultetu ja imam ono, svakog dana predavanja koji su obavezna, tako da nemam puno nekog lufta i vremena da idem negde, zato što uglavnom sve pauze, sve, kao da kažemo, raspuste pod navodnicima koje imamo su zapravo samo onako predispitni rok, tako da ne možete negdje putujete ili su za vreme leta što ono idete na more, tako da da. Dobila sam pitanja za omiljenu seriju trenutno i omiljenu knjigu. Što se tiče serije, trenutno gledam Survivor. Tako se dobila pitanje da li gledam Survivor. Da, trenutno gledam Survivor. A kada nema Survivora, to je stvarno kao vikendom, sam gledala ono različite serije koje su izlazile. Bridgerton, druga sezona, fenomenalna. I gledala sam Elite, novu sezonu, koja mi je ono bila ništa specijalno, nisam bila oduševljena. A sada sam se vratila gledam Vampirske dnevnike, s obzirom da sam u jednom trenutku krenula da gledam iz početka i stigla ono do pola serije, pa sam stala i onda sam se sada vratila da odgledam do kraja. Ponovo po 6000. put seriju. Jedno pitanje posljednje na koje želim danas da odgovorim je u čemu pronalaziš sreću. Mislim da je jako interesantno pitanje zato što svi mi u nekim drugačijim stvarima pronalazimo sreću, ali nešto sam ja naučila i u čemu sam se dosta promijenila jeste samo ta činjenica kao šta te čini srećnim. Zato što sam shvatila da materijalne stvari i neke takve stvari koje su možda ranije činile srećno, kada sam bila mlađa i kada nisam znala puno stvari, me danas definitivno ne čine srećno. I da sam naučila da pronalazim sreću u malim stvarima, u nekim trenucima koje provodim sa mojim voljenim ljudima i sa mojim divnim psom koji spava ovdje pored mene. I neko sam naučila da upijam te neke trenutke ili kada se nalazim negdje u prirodi. Nekako sam promijenila malo svoj pogled na svijet i definitivno mislim da je to jako bitno da neko naučite i to mislim dolazi neko s godinama. Ja sam pričam kao da imam 150 godina, ali sam toliko stvari naučila, toliko se promijenila. Sada kad, na primjer, to pričam o tom moj selitbi 2019. godine u Beograd, ja sam tada bila potpuno druga osoba nego što sam sada. Mislim da neko moj kao progres u srednjoj školi, znači od prve do četvrte godine jeste bio veliki, ali ne kao toliko veliki koliko je sad za ove tri godine. Ja sam se ono promijenila 100 puta i naučila toliko puno stvari o sebi i o svetu. I mislim da je neka tajna sreća jeste da je pronalazit u nekim malim stvarima, u nekim sitnim trenucima i u nekim jednostavnim stvarima. Meni je samo sreća kada pronađete svoj mir, kada se osjećate spokojno i mirno i srećno. To je najlepše od svega, zato što sreću ne možete da nađete u nekim, ne znam ja kakvim stvarima i ne znam kakvim događajima. Nećete biti srećni ako ne znam ja šta radite i ne znam ja gde idete, zato što ako niste zadovoljni i srećni sami sa sobom, tako da, ne znam, sedite i gledate napolje i udišete svež vazduh, prosto nećete biti srećni ni ako imate najnoviji telefon, ni ako imate ne znam koliko para ili ako ste ne znam ja gde otišli, šta uradili. Neko, mislim da je jako bitno da budete srećni i spokojni sami sa sobom. Pitanje koje sam promašila, koje sam pomenula, ali nisam odgovarala, jesu moje omiljene knjige. S obzirom da ako se gledaju neki moji vlogovi, to znate da ja čitam svakog dana, da sam to ubacila u svoju rutinu, tako da stvarno svakog dana pročitam knjigu, da li to bilo ono pola sata, sat vremena, koliko god vremena pronađem, ubacim to čitanje knjige. Moje omiljene knjige su definitivno neke kao, volim da čitam te neke kao krimiće i te neke kao laganije knjige. Omiljeni serijal mi je definitivno Dune, evo upravo se
kamera balansira. Kamera balansira na jednoj knjizi koju trenutno čitam, koja je pretposlednja u serijalu, znači ostala mi još jedna. Izvinite, znači, majka mi šalje poruke, strašno neprofesionalno od mene. Ali Dun knjige su mi omiljeni serijal, kao naučna fantastika. Ima film Dine, Dun je izašao, koji je inspirisan ovim Frank Herbert knjigama. Na jesen ove godine izašao, oktobar, tako da velika preporuka da ga pogledate, ima ga na HBO Maxu, odličan film. I definitivno sam se malo ubacila u kao popularnu psihologiju, pošto je to kao sekcija u kojoj se nalazi kao u knjižarama. Knjiga koja je fenomenalna, koju mogu da vam preporučujem, jeste Atomske navike od Jamesa Cleara, mislim da se zove pisac. Fenomenalna knjiga, naučit će vas puno stvari o tome kako nastaju navike i kako možete da ih promenite, kako da ukinete loše navike, da napravite nove, dobre navike i kako možete nekako da upravljate svojim životom, zato što je ta rutina i navike koje stvarate jako bitno i može da vam potpuno promeni život, može potpuno da vam promeni život, tako da velike preporuke za Atomske navike. I sa time završamo ovaj video, zato što traje predugo, ali mislim da sam odgovorila na skoro sva pitanja koje su mi postavili, jer su uglavnom ponavljala dosta pitanja. I da, to je otprilike to što se tiče ovog mog videa danas za vas. Ako mi se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal ako ćete to radili, uključite aplikaciju dugmice za uopštenje svake moje nove video koje zapratite na Instagramu, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!